zaista Miljan Zdravković, pominjali smo i ranije i to se već zna u našoj MMA zajednici, jedan od najvećih potencijala i talenata koje imamo i to je ponovo pokazao protiv protivnika koji ima neko iskustvo, koji se borio i u PFL Evropi i videli smo da ima taj besomučan rvački stil, da je vrlo fizički snažan, da kako su Ozren i Truli to prokomentarisali, što smo svi primetili da čovjek nema vrat i da se Miljan baš borio, da mu zavuče ruku, da pronađe taj vrat, što je na kraju uspeo u drugoj rundi. Krvava, teška, onako što se kaže, prva runda za Miljana, došao mu je na leđe u jednom trenutku, ali bez kuka, znači nije ubacio noge i ja sam bio prilično samouveren da će se Miljan izvući iz toga, iako ovo ima izuzetno snažan stisak, videlo se Kikadze i nije uopšte naivan borac, fizički dosta snažan, dobro rvanje ima određeno iskustvo, borio se i sa UFC borcem ranije u prošlosti sa Nurdanbekijevom i pokazuje dobar otpor, ali ono što smo kod Miljana videli još kad se u Armadi borio, da ima jako, jako dobro ustajanje, da je tehnički toliko dobar u parteru i bezbedno ustaje i sve radi tehnički baš onako lepo školski, što se kaže. Ono što sam ja očekivao i što se desilo u drugoj rundi je da će da krene da seva, da će da prolazi kroz gard, da će da preciznim tim njegovim udarcima, kako je nokautirao i prethodna dva protivnika, to se i desilo, tako je započeo i na kraju je završio u parteru. Poslednjih nekih 15 sekundi runde ostalo još i velika pobeda, novi bantam šampion i samo neka nastavi sledeći meč sa Banovićem kad se Banović oporavi, nadamo se.